Ovo će biti jako kratko i jako bolno i zato ostanite za 9 sekundi, nastavljamo. Evo 7.15 je već na večer, u 8 sati imamo live stream i večeras imamo večer novih kripto projekata, tako da ako imate neki dobar projekt, mislite da ga trebamo svi zajedno istraživati, budite u 8 sati s nama u live streamu večeras za sve Jumbo članove. Ako niste Jumbo član, pridružite nam se naravno, tako da večeras samo kopamo po novim projektima. Možda će trajati sat vremena, možda 5 sati, nemam pojma, ovisi koliko će vas biti, koliko će biti projekata i tako dalje. Međutim, ono što želim je sada da vam pokažem nešto, znači brutalica od vijesti, bolno, ja ne znam kako bi se vi postavili, napišite mu komentar kako bi se vi postavili, obavezno, kako bi se vi postavili da ste u ovoj situaciji se našli. Dragi moji gledatelji, danas je netko u našem kripto svijetu krivo kopirao adresu i poslao 68 milijuna dolara u kriptu na krivu adresu, podrška za palog brata. Kako bi se vi postavili da ste vi poslali 68 milijuna dolara da trebate nazad doma i javiti sretne vijesti? Napišite mi dolje, naravno, i pogledajte shorts. Imamo novi shorts, prije pola sata smo isto objavili. Mislim da će vam se ovdje negdje prikazati na ekranu i u 8 sati se vidimo u live streamu. Veliki pozdrav!